Nastavljamo sportski. Međunarodni bokserski turnir Nevidljivi heroji za vikend će biti održan ispred Stona teniske dvorane na Spensu. Tim povodom Novi Sad će posetiti brojni sportisti iz inostranstva, a kakav turnir očekuje ljubitelje borilačkih veština, reći će nam predsjednik boks kluba Patriote Miodrag Smiljanić i prvi trener boks kluba Patriote iz Novog Sada Dejan Smiljanić. Sa nama je i Lazar Radošević, juniorski reprezentativac Srbije do 70 kg. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli, hvala. Za početak o turniru, u subotu i nedelju će biti održan. Dakle, šta očekuje posetioce? Kada počinje i ko sve dolazi? Pa, posetioci kao i prethodnih godina očekuju spektakl. Znači, ova COVID situacija prošle godine nas je naterala da taj turnir prenesemo na plato Spensa zbog te vanredne situacije. Međutim, to se pokazalo kao pun pogodak, tako su svi ljudi koji su prolazili, zastajali i gledali, tako da je onako posjećenost bila baš onako rekordna. Tako da i ove godine pravimo na platou Spensa ispred stonoteniske dvorane od 16:00 subote i nedelja. Imamo prijavljene dve reprezentacije, reprezentaciju Grčke i reprezentaciju Češke. Imamo par klubova iz Slovenije. Očekujemo još možda dolazak nekih boksera iz Bosne i Hercegovine. Međutim, oni imaju prvenstvo Republike Srpske tamo, tako da upitno je. Samo da kažem da su nam otkazali bukvalno pre dva dana bokseri sa Kipra, Irske i Italije, što zbog povrede, što zbog ove situacije gde su enormno skočile cene karata i jednostavno nije bilo mogućnost. Nema veze, svakako će turnir biti odličan. Uspešan, tako je, da. Pogotovo je važno to što ima humanitarni karakter i to mu nekako daje na veličini povrh svega ovoga što ste sad naveli. Tako je, tako je. Mi smo, samo da napomenem, mi smo pokrenuli, ovo nam je četvrti po redu, međunarodni humanitarni turnir Nevidljivi heroji, u čast palih boraca od 90-ih pa do 99-te, 2000-ti, kako se to sve izdešavalo, sa našim drugarom Nenadom Zaringerom Pinterom, čiji je otac nastradao od 90-ih. I onda smo ja i on na tu ideju, ja sam imao malo ideju što se tiče tih 99-te, ono što se tiče tih 90-ih, i sklopili smo to da to bude humanitarni turnir gde ćemo mi prikupiti sredstva uz pomoć naših članova i prijatelja i naravno vidjeti da to damo nekome kome je to potrebno. Naravno. Dejane, vi ste prvi trener boks kluba Patriote. Da li su naši momci spremni za ovaj turnir? Da, naši momci su spremni. Uvek spremni. Da. Sad možda još mladi za ovako jak turnir, ali uvek se nadamo dobrim rezultatima. Lazar je već, kao što ste čuli, pokazao se kao dobar, tako da svaki godin idemo sve bolje, sve više kao napretku, jer boks je jako teška disciplina, zahteva puno, jako teško je postati bokser. Znači, možemo svi trenirati i truditi se, ali boksera je malo. Da, teško je postati pravi bokser. Ali Lazar uspešno ide ka tome, a relativno kratko treniraš boks, a izuzetno si uspešan za taj period, je li tako? Tako je. Pa, jednostavno, to je trening i non-stop, konstantan rad. Mislim, treniram puno, tri put nedeljno se budim i pre škole da bi postigao jednostavno da ubacim treninge. To je prava ljubav, da. Jel uspevaš ti to sve? I škola, i trening, i uspe si? Uspevam. To nekle. Malo umor stiže, ali... Ali izboriš se. Mlad su ti, a tu je entuzijazam, da. Da, zbog profesora, jednostavno i zbog razrede moje. Jednostavno postižem i školu malo i boks tu iz trenera i trenera Dejana i Miku, koji predsjednik kluba, ali još uvek prinosi, i Tadiju Kačara i Nikolu Miljkovića, a i dosta mi je pomogao i selektor reprezentacije Nebojša Čurović. On me nekako, isto dok sam bio u reprezentaciji na pripremama, isto me nekako motivisao i pomogao mi, objasnio mi neke stvari. Odlično. Spreman si za turnir ovaj za vikend? Tako, jesi se pripremio za to? Da, spremam se sad već, od kako sam se vratio, spremam se za ovaj turnir, mi je sad nekako cilj bio i nadam se da ću pokazati jednostavno da mogu i da sam spreman i za više od ovoga. Zašto si se odlučio baš za boks? Šta je to što te motiviše? Pa, ne znam, jednostavno može ta unikatnost boksa da jednostavno ne može bez nekog napornog rada i neke, da kažem, velike želje i cilje nekog da se postigne veći rezultat. Naravno.
Koliko članova imate u klubu i kakva je popularnost i zainteresovanost mladih za boks? Pa, mi imamo konkretno trenutno 20-ak aktivnih članova u klubu, imamo i više. Međutim, to su, takav je sport, u jednom momentu je veliki priliv dece, onda oni zbog škole, zbog učenja ne mogu da dolaze, tako da od 15 do 20 konstantno ljudi bude u sali. Mi smo kao klub se posvetili prvenstveno mlađim uzrasnim kategorijama. Čak smo u promociji Olimpijske škole boksa. Za sve članove nema članarine. Dovoljno je samo da dođete, da pokažete želju i da radimo. Da, i da postanu pravi sportisti. Pa da. Da li imamo potencijala kada gledamo Novi Sad i ove mlade nade? Novi Sad je uvek bio uspešan u boksu. Pa jeste. Je tako i sada, da li će tako i biti? Pice, znači braću Kačari. Inače, uglavnom to je region Vojvodine. Je doprinosio ovih godina konstantno, znači su dolazile medalje sa velikih takmičenja. Što ja kažem, pogotovo u posljednje vreme grad Novi Sad i pokrajina, Ministarstvo za sport jako puno izdvajaju. Ove godine su nas podržali naš veliki sportski radnik Dane Basta i Ognjen Cvjetičanin, koje svojevremeno smo trenirali sa njim u sali. Tako da jednostavno imaju sluha za one koji rade i koji, što kaže, doprinose. A mi smo stvarno pokazali, što moj brat kaže, on se puno dao oko organizacije sad oko ovog sajma sporta, da prikažemo taj boks malo drugačijem svetlu. Boks je uvijek bio tabu tema, znači. Čak i ovi koji žele da se rekreiraju, bilo je da ko dođem, nema šta. Boks je jedan od najteži sport, znači tako su jednostavno neke statistike pokazale, najteži sport na svijetu, ali opet, kako da kažem, i za rekreaciju je on odličan. Znači, anaerobni trening, snaga, izdržljivost, koncentracija. Kako kaže i Lazar, mora i škola dobro da ide da bi išao dobro i sport. Znači, to jedno bez drugog ne može. Ako ti nemaš vremena da pratiš 45 minuta čas, kako ćeš sat i po vremena pratiti trening? Tako je. Neko strpljenje i upornost. Strpljenje i upornost, to se podrazumeva, znači. Sad ste spomenuli sajam sporta. Nekako sam videla da je najveća gužba upravo bila kod borilačkih veština, između ostalog, i boks je bio jako propraćen. Pa jeste, jako je bilo dobro organizovano. Mogu da kažem, ove posljednje dve godine, ja mislim da je i COVID situacija malo to učinila. Znači, ta jedna hala za sve sportove, pogotovo što je grad ove godine bio je besplatan ulaz. Ja ne pamtim, mi smo već posljednjih 6-7 godina smo mi u organizaciji što se tiče boksa. Najposećeniji štand smo bili bokserski prethodnih godina. I mogu da kažem da ja nisam posetu do sad tako video što se tiče sajma sporta. Drago mi je tako, neka tako i ostane. Da pozovemo još jedno naše gledalce. Subota, nedelja. Subota, nedelja. 16 časova. Da dođu što većem broju da podrže. Biće tu i nekih devojaka koja će prikazati. Evo sad se završilo seniorsko prvenstvo za devojke u Crnoj Gori. I mi imamo jednu bronzanu medalju Jelena Janićijević. Boksi Savjez Srbije odradio odličan posao sa Nenad Boručajinom. Donili su prvu medalju seniorsku u ženskom boksu. Pa to je fantastično, da, zaista prestižno priznanje. Ima li zainteresovanosti žena? Da. Ima, jel? Da se nekako povećava iz godine u godinu. Nekako, i sam boks je bio tabu, ali nekako se sad to sve drugačije posmatra. A kako posmatramo kada su u pitanju žene? Pa, u posljednje vreme imamo sve veći broj članova ženskih u klubu isto. Do duše, mlađe uzrasne grupe su zastupljenije. Devojčice dolaze, probaju i ostaju. Što ja kažem, boks je teško napustiti. Ko dođe i prođe jedan trenažni ciklus, on ostaje u boksu. Pričao sam baš sa dosta sportista. Neki igraju fudbal godinama, napuste i nikada više ne šutnu loptu. Dok u boksu dolaze nam ljudi, vraćaju se konstantno, znači dolaze u 70-im, 60-im godinama, ponovo stavljaju ljubav za ceo život. A kod žena je specifično to što su one dosta veću koncentraciju, veću pažnju na treninzima imaju i posvećenije su, upornije su. I sad u zadnje vreme sa ovom velikom promocijom boksa, što ste rekli, do sad je bila tabu tema,
veći marketing, više žena, što je nama lepo, drago je, pariraju nam, znači... E, nego šta, to je najvažnije. Imam ja jednu dobru kandidatkinju za vas. Naravno. Dobro, za početak ću da vidim kako to sve funkcioniše, da. To je najbitnije. Trudećeš subotu i nedelju. A da vam kažem, nekad sam trenirala taekwondo, tako da, vidite, imam neku predispoziciju. Odličan sport, da. Tako je. Laser, još jednom, spreman si za vikend? Da. Nego šta? Ništa, navijamo za tebe. Hvala vama. Hvala vam puno. Pozdrav vama i vašim gledacima.